Evo ti ovo. A šta je to? Pa račun za telefon. Kaži, jebote, račun plati. Pa ovo je San Rema. Pa je San Rema, da ja plaćam Marine račune, bježi, bježi. Šalim se, volam produkcija Akord. A to mi reci. A dobro, ovo nije problem, ovo sad mali računi. Zabranio sam Fufet da zivka Ameriku, pa sad dolaze sasvim male cifre. A tačno, ima nekoga da ubijem, ma ima nekoga da zgazim nogom ko kišnog listu. E, Meho, zdravo, Damir je. Damir Fazlinović. Vidi, trebao bi nešto da mi pomogneš, a? Halo? Kufe? E, ma koji Fufe? Kufe? Pa valjda ja znam da je Kufe, znam ja koga sam zvao. A ti iz Fufe, pa što ti radiš tamo, pošto ti nisu ovdje? A, samo preko vikenda. E, pa... E, slušaj me. Mislim da čujem Rukvaša kako dolazi. Ti znaš da je on osjetljiv na telefonske žice koje bruje. Aj, čujemo se kasnije. Aj, bu. Česo. Rukvaš. Ne, Rukvaš, a da ti ne pretjeruješ malo, Rukvaš. Šta pretjerujem? Gledaj ovo. Ovo je 100% Fufe nabio. On stalno zivka Ameriku. Ma, bezobraznik jedan, pa vidiš ti kakav je samo on bezobraznik. Ima izraz za ljude ko što je on. Kakav izraz? Pa bezobraznik, sad ti malo prije rekao, ti Rukvašu isto kod da spuko.